pčelice, princeze, cvetići, pečurkice. Veselo i šareno. Ovako je danas izgledalo dvorište osnovne škole Simeona Ranicki. Karnevalska povorka ovih mališana uspela je svakog prisutnog da nasmeje i oduševi svojim kreativnim idejama. Vrlo smo kreativni, volimo uvek nešto novo da uradimo, da napravimo nešto drugačije. Pa ideja da vam prvo kažem kako smo počeli da radimo u ovoj školi, mi smo imali novogodišnje maskembale. Vi ste imali priliku zadnjih par godina to da vidite. A obično smo u proleće negde pred Uskrs pravili uskršnju prodajnu izložbu. E sada da bi malo nešto promenili, da bi deci bilo interesantnije, došli smo na ideju da zamenimo uloge. Pa smo za novu godinu pravili prodajnu izložbu sa pregršt dečjih radova, interesantnih, maštovitih, neobičnih, drugačijih. A onda smo se odlučili da bude prolećni maskembal, da obeležimo proleće, radujemo se proleću, zaista mu se ove godine radujemo obzirom da je zima trajala tako dugo. Iskoristili smo ovaj divan dan da deca pokažu svu svoju kreativnost, maštovitost, naravno bez pomoći roditelja ništa tu ne bi moglo da se desi, ali imate priliku da vidite da je zaista onako vrlo maštovito, vrlo kreativno, razigrano, pravo veselo prolećno. Pripreme za školski maskembal počele su još pre nekoliko nedelja, a cilj svakog od njih je da osmisli što originalniju masku sa kojom će se predstaviti ostatku škole. Ja se zovem Nemanja Babić i ja sam pečurka. Nemanja, ko ti je pomagao da napraviš tu pečurku? Pa mama i mi je pomogla i njena koleginica. Hoćeš nam otkriti od čega je napravljena ta kapica, to jest ta pečurkica gore? Pa napravljeno je od kartona i od ovog tu nekog materijala. A cela maska, od čega je napravljena ovo ostalo što vidimo? Pa ovo je napravljeno od neke stvarčice, sigurno od onog od jastuka što se stavlja. Meni je pomagala mama da napravim ovu masku, a ovo je napravljeno od stare majice i suknje. Nikolina, koja je tvoja maska? Šta vidimo ovde? Ovde vidimo jedno drvo. Zašto baš drvo, Nikolina? Pa ja sam izabrala drvo zato što nekako svidjela mi se kako je napravljeno, a to drvo zapravo, to smo mi glumili u jednoj predstavi pa sam to drvo uzela zbog toga. Od čega je napravljena ova tvoja maska? Od laminata je napravljena. Od laminata i tu smo polepili neke bubamarice i tako. Jelena, koja je tvoja maska? Šta je ovo? Bela Rada. Ko ti je pomagao da napraviš ovu maskicu? Mama i njena drugarica. A hoćeš nam reći šta sve imamo ovde na tebi? Od čega je napravljena tvoja maska? Moja maska je napravljena od papira, od čarapa i kartona. Aleksandra, ti si danas s nama na ovom maskembalu pokazala kako izgleda jedna pčelica. Da. Od čega je napravljena ta tvoja maskica? Od stare posteljine i od crne trake. Je li teško biti pčelici? Ne. Korpa sa cvećom. Ko ti je pomagao da napraviš maskicu i kako si napravila ovu masku? Mama pomagala i gledala je na internetu cveće i leptirove. A šta sve vidimo ovde na tebi? Šta imaš to? Cveće, leptirove i pticu. I veliku korpu za cveće? Da. Je li teško nositi to? Malo. Jesi ti zadovoljna kako si izgledala na današnjem maskembalu? Jesam. Na maskembalu je učestvovalo preko 200 mališana od 1. do 4. razreda. Najvažnija poruka ovakvih manifestacija je da se deca druže i upoznaju.